Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli kod mene opet. Evo jedan mali kratak video da vidite. Pitali ste šta ima još od životinja na salašu. Ima peradi, znači kokoške, murke, guske, tu ne računam u neke životinje. A od krupnih životinja sad ću vam pokazati. Od ovih krupnih životinja ostale su ove junice. Vidi, ova svinja prešla kod, bože, kod krave prešla, pa to sve živi u harmoniji. Vidite vi to. Nemoj da me jedeš. Znači, junice su tu još, krava nema, a i ove devojčice će uskoro da idu, za koji dan, nadam se, da ćemo ih udati. Jel, bio je jedan nakupac i on će ih verovatno kupiti. Čekam samo da mi javi, da ili ne. I šta ima? Ima svinja. Vidite kako one kokoške, što murka je tamo jedna, koliko ja vidim i kokoške. One tu sad spavaju kod svinja. Tako da njima, ništa to njima ne smeta. Znači, za one koji su hteli da znaju šta je još na salašu, to su znači junice, i svinje, to jest krmače, ima presadi nešto. Ne samo ove ovde, nego imaju svinjcima, ove su ovde prinudno smeštene, jer nije bilo dovoljno svinjaca za njih. A ovde, ove devojčice će nas skoro napustiti. Ovo znači, ne znam da ste bili negde, da krmača sa kravama bude. Ovo je Lea. Lea, dođi. Ona nešto ne voli baš da ulazi u štalu. Verovatno je nervira i ove goste. Pa šta bi ti sad da lizneš po malo? Šta ti hoćeš? I ti želiš nešto, aha. Sve nešto žele. Tako da... Kao što sam rekla, mali kratak video sa gospođicama. One su gospođice, jel kad su u gospođe, onda su krave već. Onda su... Za one koji su pitali šta je na salašu još. Ne, puno, ali... Nađe se po nešto. Vidimo se u sledećem, malo dužem videu. Ćao, ćao!